dan, dobrodošli u emisiju Glas duše. Moja današnja gošća je jedna divna dama, Iva Štrljić. Iva, dobrodošla. Hvala na pozivu. Dopada mi se inače naziv emisije Glas duše. Jel da? To je lepo nekako. Na šta te asocira taj naziv? Pa, asocira me na sve ono što se negdje unutar nas nalazi, a teško nam je o tome da pričamo, i na mesto gdje čovjek ima potrebu da kaže ono što se tu negdje ćućurilo u njegovoj duši. A svako ima svoje neko takvo mesto na ovom tajno svetu. Tajno mesto, ja. Pa ne mora da bude ni tajno, da li su to prijatelji, jesu li to neko ode kod psihoterapeuta, neko priča sa roditeljima, neko sa svojim partnerom, sa partnerkom. U svakom slučaju svako ima neko mesto na ovom svetu gdje može da kaže ono što mu je na duši. E, super. Meni bi baš bilo drago da nađemo u ovoj našoj današnjoj temi koja je negdje onako, da kažem, zahtjeva možda više hrabrosti, da nađemo u stvari tu neku za tebe neku novu nit koja bi tebi značila da je podeliš sa mnom i sa našim gledaocima danas. Mi kad smo pričale, ja sam napomenula da ćemo pričati o ženstvenosti i mislim da je ženstvenost i seksipilnost danas nešto što zaista osvaja svet, kao i pre mnogo godina. I mislim da se to kroz vekove neće nešto specijalno menjati. Ali sam upravo tu temu i negdje izabrala razmišljajući o tebi kao osobi koja zaista ima puno takvih ženskih kvaliteta. Kako ti Hvala. Sebe vidiš? Kako ti sebe vidiš kada pričamo, kada pomenemo ženstvenost, seksipilnost i kada pomenemo seks kod žena, odnosno kako ti na to gledaš i kako se ti negdje tu pronalaziš? Ko je zapravo Iva Štrljić u tom ženskom svijetu? A mislim da je nezgodno da čovjek sam priča o svojoj ženstvenosti, zato što mislim da je to ono nešto čime mi odišemo i što drugi tako vide. Vide na pravi način ukoliko mi jesmo to zaista. Ukoliko na tom insistiramo, ne mislim na ženstvenosti, nego na nekom samopouzdanju, na nekom, da kažem, samoljublju, to je preciznije rečeno, onda ćemo, onaj koji je samoljubiv, on je već mnogo manje lep. I samoljublje ne ide uz jednu damu. Ili narcisoidnost. Pa ili narcisoidnost, svejedno. Nekako mi to ne ide uz jednu damu, zato što je to onda umanjuje i njenu, umanjuje onu prijatnost koju jedna žena treba da ima u društvu, kojom ona odiše i koju širi na svoju okolinu, a to možete osjetiti samo kod onih žena koje jesu prvenstveno otmene. Ja mislim da je najvažniji začin za jednu ženstvenost, jednako tako i za samu seksipilnost, upravo otmenost. Bez toga nema. Otmenost i osjećaj za meru. Neko misli da je biti ženstven i biti seksipilan nešto što se može naučiti i nešto što gdje postoje pravila oblačenja i pravila, ne znam, poziranja na fotografiji, ajde sad tako površno da se izrazim, ali neko zaista površno i posmatra to. I onda je dovoljno da stane u određenu pozu, obuče određenu haljinu i misli već da je seksipilan i da je ženstven. Ja se sa tim ne bih složila, zato što ima ono nešto unutar čoveka, što je, vratimo se na onu dušu s početka ove emisije, je tako, u stvari u našoj duši. Postoje mnogobrojne lepotice koje nećete upamtiti. Lepotice za koje možete da kažete da su fizički zaista izuzetno lepe, ali one ne ostavljaju utisak kada se negdje pojave. Da biste ostavili utisak, da bi se svi okrenuli ka vama, onda kada uđete u određenu prostoriju, nije važno to šta imate na sebi, nije važno to koliko ste se dobro spremili za taj trenutak. Da, lepo je biti negovan, lepo je biti sređen, sve to ima smisla i jeste važno svakoj ženi, je tako? Ali ako govorimo o tom nekom intenzitetu pojave, tako ću da ga nazovem, onda sve ovo drugo pada u drugi plan u odnosu na ono što je naš sadržaj. A naš sadržaj je sve ono što smo u životu prošli. To je neka harizma, to je ono što neko ima, neko drugi nema. Sa jednim dijelom toga se rađate, a nešto drugo je način kako ste proživjeli svoj život. Sa koliko strasti ste ga živjeli, gdje ste se sačuvali, na šta ste pristali, a na šta niste. Sve to čini nas.
i ono gdje smo rekli da i ono gdje smo rekli ne. I oni koje smo voljeli i oni za kojima smo patili. I one koje smo, i oni koje smo mi ostavili i oni kada su nas ostavljali. Mm-hmm. Sve je to naš život i sve je to deo onog nečeg što vi nosite sa sobom i sa svim tim unutar sebe kada uđete u jednu prostoriju, ušlo je i sve to. Kako ste to prebrodili, takva će biti i vaša pojava. Mm-hmm. Ko nije ogorčen, najružnije ženi stoji ogorčenost na njenom licu. Ko nije ogorčen i ko nije besan, uvijek je malo lepši. Tako je. Uvijek je malo lepši od nekog drugog ko sve to jeste. Zato mislim da svaka seta, svaka tuga, sve ono što nas je bolalo, ume čak da bude jedan onako fin, neodoljiv šmek na licu jedne dame. Jeste. Ako se sa tim ume. Apsolutno se slažem. I ono što postoji kao jedna rečenica vezana za taj seksi pil, u stvari nije ono, seksi pil nije ono što se uporno pokazuje, nego ono što ne može da se sakrije. Tačno. Tako da, eto, to je, možda rečeno. Jedan siže na ovo sve što si rekla. Kako ja uvijek volim, ja se izvinjavam. Aha. I mislim da je Dučić to rekao. A svaka žena je lepa, osim one koje misli da to nije i one koje misli da to jeste. Znači, treba naći malo meru u svemu pravu tome. Meru, jeste, pravu meru u svemu tome. Kako ti, Ivan, nalaziš meru u današnjem svetu? Kako se snalaziš i boriš sa strastima, sa ljubavlju, sa seksipilom, sa seksom, sa svim onim izazovima koji stoje negde ispred savremene žene danas? Koje su to prepreke i da li uopšte ti je teško da o tome govoriš? Pa, kako se nosim sa tim? Ja sam možda malo specifična zato što, na primjer, i kada govorimo o razgovoru sa prijateljicama, sa ljudima koji meni jesu bliski, postoje teme koje ja nikad ne otvaram. Mm. Odnosno, o kojima ja ne pričam. Nikada nisam imala taj manir, da kažem, da se poveravam prijateljicama. Možda je to zbog toga što nisam dovoljno imala poverenja generalno ljude, zbog raznovrsnih iskustava u životu, pa sam se možda zbog toga zatvorila. A sa druge strane razmišljam, možda to jeste dobro, jer ipak se bavim specifičnim poslom, javnim poslom i uvek valja biti oprezan. Valja biti oprezan inače u životu, ja mislim, posebno kada ste u jednoj neobičnoj situaciji, kada je sve što radite izloženo javnosti, a meni je vrlo važno da se držim tog svog kućnog vaspitanja. Kućno vaspitanje, mene su tako roditelji vaspitavali, nalaže da postoji ono nešto o čemu se ne priča. I zato ja, na primjer, nikada nisam iznosila u javnost nikakve ljude sa kojima sam bila u emotivnim odnosima, nikada nisam o tome pričala, nikada se nigde ni sa kim nisam slikala. Nije mi to... Prvo mi se tako ponašanje nedovoljno dopada da bih ja to radila. Dakle, ne bi se u tome dobro osjećala. Isto kao što mi se ne dopada ni kad muškarac voli baš. Sad postoje naravno profesije koje su javne i to je onda u redu, zato što je to deo nečijeg života, jel tako? Ali ja sam oduvek više volala da odnos između muškarca i žene bude nešto što se odvija u četiri oka i bude uglavnom nešto što je uvek kada se na bilo koji način neko iz okoline, nešto iz okoline umeša u određeni odnos. Mislim da je taj odnos istog tog trenutka mnogo slabiji nego što je bio pre toga. I evo i vi, vjerovatno, kada razmislite o nekim vašim odnosima, možete dođeti do zaključka da su oni u stvari bili najlepši onda kada ste ih čuvali kao tajnu. Čim to verbalizujete, pretvorite u neke reči, u neke rečenice, u neke zaključke, čujete tuđe mišljenje, odmah je to malo manje vredno. Samo zato što ste ga ispričali, što ste ga prepričali, što niste ostavili da to negde pluta samo u vašoj duši, kao njen segment. Verovatno se zbog toga nisam poveravala i nisam neko koji sa drugaricama deli tako nešto, a da ne pričamo o pričama o vođenju ljubavi, na primjer, meni je nezamislivo da neko bilo kakav detalj tolike intime iznese pred bilo kim. I jesi se nekada pitala zašto ti je to toliko odbojno? Da li je to nešto u čemu se ti ne osjećaš dobro kada pričaš o tome? Ili da li te to negde sputava da se onako
da kažem, u potpunosti izraziš? Ne mislim samo u verbalnom smislu, nego generalno u životu. Da li ja je... mislim da je to nepristojno. Mm-hmm. Eto. Mislim da je pričati o tome nepristojno. Mm-hmm. I vrlo se nelagodno osjećam kada u mom društvu neko počne o tome da priča. Mm-hmm. Toliko se nelagodno osjećam... Kada priča konkretno o seksu na tom. Pa da, mm-hmm. i kada iznosi neke svoje privatne detalje o tome, mm-hmm. ne znam, meni je to izuzetno nepristojno. I onda se ja zapitam, dobro, ako ta osoba može toliku intimu tek tako lako da prospe na sto u nekom kafiću, kako onda ta osoba misli da se u nju može imati poverenja i da se njoj može, na primjer, poveriti? Mm-hmm. Jer ako ona nema respekta prema svojoj nečemu što bi trebalo da bude njena tajna, kako onda vi mislite da će imati prema vašoj tajni? Mm-hmm. Nikako. Mm-hmm. Ljudi ni prema sebi nemaju poštovanja. Jer ja mislim, sad možda je to deo nekog mog odrastanja i nekog mm-hmm. toga kako su mene roditelji odgajali, ali oni su mene odgajali tako. I zato je meni vrlo nelagodno kada se nađem u takvim društvima i u nekoj situaciji gdje neko o nečemu tako... Čak i šale, na primjer, koje su inspirisane time su meni... Ja se ni ne nasmejem. Mm-hmm, mm-hmm. Uglavnom ćutim. Ćutim i čekam da tog nekog prođe. Mm-hmm. Kaži mi, mogu li se posebno u glumi, u poslu kojim se ti baviš, emocije potpuno sakriti? Da li može da se sakrije ta tvoja intimnost, ta tvoja emocija, to sve što si ti u ovom trenutku, evo i sada, dok pričaš o tome? Da li misliš da je to potrebno i da to može da se potpuno sakriti? Sad ću da vam kažem, jedno je ono što sam ja kada dođem da gostujem u određenoj emisiji, mm-hmm. ono što sam ja kada dajem intervju, mm-hmm. to je jedno. Ali ja kada tumačim određeni lik, onda mm-hmm. sam ja taj lik. Mm-hmm. I tu nema mesta ni sramu, ni predrasudi bilo koje vrste, mm-hmm. ni nečemu da ja nešto neću ili da je meni nešto neprijatno, nešto nelagodno. Ne. Mm-hmm. Tada ne postojim ja. Postoji lik koga ja igram. Taj lik nije Iva. Taj lik je drugačije odrastao, drugačije vaspitavan, drugačije se ponaša i spreman je na sve. Mm-hmm. Prema tome, te dve stvari treba razgraničiti. A privatno, ja nisam neko ko će... Je li teško to napraviti, tu striktnu granicu? To uvijek interesuje ljude koji nisu... Da, zato što ljudi to drugačije zamišljaju. Kako to razgraničiti? Da li postoji neki mehanizam koji ti u tom trenutku... negdje uključiš kada uđeš na scenu ili kada kreneš da igraš na setu? Pa, naravno, ali zato što mi smo to studirali. Mm-hmm. Mi smo to studirali. Mm-hmm. Vi studirate 4 godine na fakultetu, upravo to. Mm-hmm. I vaš profesor je stručnjak koji će proceniti gdje je onaj deo vas koji, na kome treba malo više raditi. Mm-hmm. Šta je ono, gdje je ona sfera u kojoj se ne osjećate prijatno? I onda on svojim metodama to na jedan određeni način razbija. Mm-hmm. Ali to ne znači da vi niste pristojni i dalje. Vi ste vrlo pristojni. Mm-hmm. To što jedna dobra glumica može da pokaže na sceni i da pokaže u televizijskoj seriji, na filmu, bilo gdje, kroz svoju ulogu, to vrlo često, kada pričamo o dobroj glumici, jel tako, nema veze sa onim što je ona privatno. Mm-hmm. Zaista skoro pa nikakve veze nema. Ako je dobra glumica... Uh-huh. Ja ne igram samo sebe u datim okolnostima. Uh-huh. Naravno, da bi određeni lik postao živ, ja moram neki deo sebe tom uh-huh. liku da pružim. Dakle, ali, ti resursi koje negdje nosiš naravno, sa sobom se uvijek koriste u neku uvijek svrhu. Uvijek se koriste, tačno. Tako? Jer ima ono što emotivna smo vidjeli, osoba. Ja sam izuzetno emotivna, da. Uh-huh. Ne znam da li je to dobro. Šta za tebe znači emotivnost? Kako bi to definisala pa kod sebe i svog uga? Mislim da me bole stvari koje ne bi trebalo da me bole. Mislim da ono što neki ljudi ignorišu, ja ponekad znam tome da dam veliku važnost i onako da baš pocrtam markerom. Ima neki banalan primjer? Pa ne znam, primjer kada dođe do neke nesuglasice sa nekim prijateljem. Uh-huh. Ono što je sitnica ja vidim kao krupnu stvar. I u stvari meni se dosta puta do sada događalo da zbog nekih nerešenih odnosa zaista ne mogu da spavam, imam ozbiljne nesanice, a ta osoba mirno spava. Mm-hmm. Gdje je to problem? Često se dogodi, na primjer, da je ta osoba mm-hmm. kriva, ako ćemo da merimo krivicu. Dobro. Ali ja sam ta koja ne spava. Mm-hmm. Zato što sam... sada čak i nisam toliko takva kakva sam bila nekad. Nekad
sam radila dosta toga samo zato da ne povredim druge ljude. Pa učinim nekad nešto što možda ograničava neku moju slobodu ili neke moje želje, samo zato, eto, da ne bude da ja nisam htjela da učinim. E pa sada više nisam takva. Sada ću da učinim ono što je meni važno. Ali mislim da je to prirodno. I kada razgovaram sa mnogim ljudima koji imaju onako ozbiljno životno iskustvo, svi jednoga dana dođu do tog zaključka. Jer do tog zaključka ne možete da dođete kada imate 15 godina. To je pitanje zrelosti. Pa verovatno je pitanje zrelosti. Ja ne mislim da zrelost može nekako da se nauči ikako drugačije osim živeći život. Mm-hmm. Meni sad neko može da kaže nemoj ti da uradiš to tako, uradi drugačije. Ne, ja ako ne osjetim šta prouzrokuje određen moj potez, onda ne mogu ni da znam da li on pravi ili nije pravi. Praviš li iste greške više puta? S obzirom da svi negde, jel tako, dođemo u jednu situaciju nekog iskustva emotivnog gde smo povređeni iz raznih razloga i onda se desi ponovo to. Mm-hmm. Šta činiš u stvari da ti se ne desi greška, da ne patiš, da se ne osjećaš loše? Jesi li nekada potražila neki savet, pomoć stručnu ili da li si nekada radila u tom smislu? Jesam, ali moram nešto da kažem što je vrlo važno kao osvrt na sve to. Mislim da vam ništa ne može tako snažno pomoći kao činjenica da vas neko zaista voli. Kada kažem neko zaista voli, ne znači da će svako imati pored sebe emotivnog partnera koji ga voli. Nekad imate, nekad nemate, nekad patite, nekad neko pati za vama, nekad nekog povredite, nekad neko vas povredi. Sve to u redu. Ali mislim da morate da imate nekog u koga ste sigurni da vas zaista ozbiljno voli. I onda je dobro kada je taj neko takav mudrac, neki pametan čovjek kome se pritom i divite se njegovom uspjehu, njegovom raskošnom životnom iskustvu iz koga možete da naučite. Neophodno je da vas neko voli. Meni su najviše u životu pomagali razgovori sa takvim ljudima. Da li tebe neko voli? Kad je tako, precizno možeš da opišeš ko... U nekim dosta teškim trenucima u životu ja sam shvatila da onako emotivno grubim po moju nežnu dušu situacijama, ja sam shvatila da su mi najviše pomagali razgovori sa prijateljima koji su za mene navijali, namjerno ću tako da se izrazim, koji nisu bili ljubomorni, koji nisu bili zavidljivi, nego su se radovali mom uspehu i osnaživali me. I onda kada sam se osjećala kao nežni mali maslačak, a svi se ponekad tako osjećamo, dobro imati nekog svog pametnog i uspešnog ko će vam objasniti da vi niste maslačak, da ste vi u stvari baobab. najstamenije, onako najčvršće i najdeblje drvo na svetu. Jeste li teško? Kako se stiču takvi prijatelji? Pa dogode se u životu. Mislim da nam se u životu dogode baš onda kada su nam najneophodniji. Zaista. Misliš da mi utičemo na to ili se oni sami dogode? Pa mislim da mi utičemo na to. Prvo moramo biti dovoljno vešti u odabiru prijatelja. Moramo znati zašto nekog volimo. I moramo osjetiti zbog čega nas neko voli. Neki ljudi vas vole tek tako, zato što su odlučili da vas vole. I takve treba da sačuvate u životu. Neki ljudi vas vole zato što vole sa vama da izađu. Neki ljudi vas vole zato što vole da budu sa vama viđeni. Neki ljudi vas vole zato što mogu od vas da dobiju neki savjet pa vam prija razgovor. Ali u stvari su najbolji oni koji vas vole samo zato što vas vole. Samo mm-hmm. zato. I vi imate nekog koga volite. Jeste. Baš oni zato... koji vas prihvataju onakvi kakvi ste. Da i oni koji vas vole jer im je lepo sa vama jer... I sa vrlinama i sa manama. I sa vrlinama i sa manama i oni koji će zaista ozbiljno uvek umeti da vas poguraju. Neće svaki prijatelj hteti da vas pogura. Neko će se predstavljati kao prijatelj ili neće hteti baš da vas pogura. A neko će baš to želeti. Zato što će želeti da vi uz dobrog čoveka, isto kao uz, i kada govorimo o partneru i kada govorimo o prijatelju, uz dobrog čoveka uvek rastete. Vi osjećate da ste bolji,
vi osjećate koliko su vaši uspesi i u sferi posla i u svim drugim segmentima života na mnogo višem nivou nego što su bili ranije. Mm-hmm. Uvek je to tako uz one koji vas zaista vole, mm-hmm. i uz one koji su... Ja sam uvek birala da pored sebe imam one koji su na neki način bolji od mene. Zato što oni koji su bolji od vas, oni će i vas povući. Vi ćete po uzoru na njih živeti neki deo sebe. Mm-hmm. Odlično si to rekla. I to je ono kako zračiš, tako i privlačiš. Mislim da se ljudi međusobno pronalaze upravo po onim strukturama koje nose sa sobom. Pa verovatno i pronađemo dobre ljude ukoliko smo i mi veoma slični ili takvi. Baš. Pa ne mora to baš da znači. Jel? Ne mora, ne bi se ja sa tim složila. Ponekad i pogrešite, ponekad mm-hmm. i omanete, ali to je u redu. Mm-hmm. Vi ne možete da saznate kakvi ste vi, pa ponekad i vi nekog razočarate. Mm-hmm. Ne bi bilo prirodno da to ne bude tako. Mm-hmm. E sad, ono što je važno, važno je da niste nekog razočarali zato što ste bili pakosni, kvarni, zato što ste činili neke smicalice, nego možda se ponekad dogodi da situacija deluje kao da ste nekog razočarali, a da vi to u stvari uopšte niste uradili, mm-hmm. nego je neko tamo to tako shvatio. Mm-hmm. Ali ništa nije lekovitije od vremena. Mm-hmm. Zaista. I dobrog razgovora. Ali, dobrog razgovora u pravom trenutku, mm-hmm. to jeste, ali nekada nije trenutak da sa nekim razgovarate. Mm-hmm. Zato što taj razgovor zavisi od toga kako taj neko u tom momentu živi. Mm-hmm. Ako je neko u tom momentu ostrašćen, ako je prezauzet, ako je pod određenim pritiskom, to sigurno nije isti onaj čovek sa kojim ćete razgovarati kada vreme prođe. Mm-hmm. I kada taj neko ne bude više bio pod pritiskom, slažem i kada se, neko da. Bude bio možda više relaksiran i kada shvati tako što mu vi nedostajete i neki razgovori sa vama da bi u stvari bilo dobro porazgovarati. Zato je vreme ključno i kao odabir vremena za određeni razgovor i kao način da se rana izleči. Uh-huh. Dobro. Kako ti sebe sada doživljavaš? Da li si ti srećna žena? Ja mislim da ne bi bilo u redu da kažem da nisam. Stvarno. Zašto? Ne bi bilo u redu zato što, ne bi bilo u redu zato što bi to delovalo poprilično nezahvalno. A mislim da je zahvalnost najlepša osobina koju neko može da posjeduje. Mogu da kažem da stvarno treba da budem zadovoljna zato što, evo sad posljednje 2-3 godine, ako bacim pogled, na primjer konkretno na njih, igram u našoj najgledanijoj seriji Igra sudbine, osvojila sam već 8 nagrada za ulogu Dijane Erski, publika me voli, uradila sam ozbiljan posao, ljudi su očarani likom Dijane Erski, a šta može više da obraduje jednog glumca nego kada osjeti ljubav publike. Mm-hmm. I zato mogu da kažem da jesam srećna žena. Svakako, u tom profesionalnom smislu, da li u ovoj zoni tebe, privatnog života, koji smo rekli da je to sad jedan drugi pol, jedna druga granica, da li tu isto to možeš da kažeš za sebe? Neko će vam reći, na primjer, moje koleginice, često kad razgovaramo, one imaju jednu zamerku na moje ponašanje. Ja njih razumem. Ja toliko volim svoj posao da sam ja... obojila čitav moj život svojim poslom. I moja najveća radost je u aplauzu i moja najveća radost je u tome što mi je nekoliko ljudi kad sam dolazila ovde kod vas na televiziju prišlo i reklo kako oni obožavaju Dijanu Erski i neke druge moje uloge i ta razmena sa ljudima, to je ono što stvarno daje poseban začin mom životu. Mm-hmm. Da. Mm-hmm. Ja to moram da kažem. A šta se dešava posle aplauza? E sad, moje koleginice, ne sve, ali neke, one se čude tome. Zato što postoji neki život koji nije samo to. A ja sam malo proširila na svoj život. Onako sam razvukla jednu membranu posla, pa se sve nekako na određeni način toga tiče. Mm-hmm. I uvek je to, ja se sa tim budim, ja sa tim ležem. Mm-hmm. Da. Zato što sa strašću radim svoj posao. I nisam jedina takva. Mene zanima kada prođu neke godine i kada se ponovo budemo susreli i razgovarali, da li ću ja isto ovako da razmišljam. To ćemo videti, da. Da, to je vreme, zanimljivo. Zrelost, je li tako? I sada sve iskustvo nosi tako, nešto da, sa sobom. Sada to jeste tako.
Verovatno to je to tako zato što sam ja ozbiljan zaljubljenik u glumu i ona je onako koncentrat radosti u mom životu, ali lepo je što je to tako, jer mislim da samo oni koji punom parom rade ono što vole da rade i mogu da ostave neki pečat i mogu da, oni se ne štede. Ja inače nisam od ljudi koji se štede u svakom smislu i kada govorimo o međuljudskim odnosima. Uvek pa sam davala sve od sebe. Pa s obzirom na emotivnost i na ono sve što smo rekli, sigurno ima puno sadržaja u tebi koje možeš da pružiš, jel tako, van. Ono što smo počeli smo toj nekoj ženstvenosti i one prirodi, nekoj ženskoj. Koliko je danas u Srbiji teško biti poznata glumica, a nekako izbeći sve one nepristojne ponude, sve one nepristojne komentare? Kako se negdje izboriti sa time? Da li ti imaš neki svoj neki stav prema tome? Malo pre si nešto o tome i rekla. Kako se negdje boriš sa, s obzirom, sigurna sam da imaš jako puno muške publike koja te prati negdje i koja voli da te vidi i u ovom glumačkom smislu i u ovom ženstvenom smislu. Tako, lepa si žena i svaka lepa žena uvek ima prepreke da ostvari, da sebe ostvari u punom smislu. Taj deo me interesuje. Kako se ti privatno s time boriš? Kako ti negde tu svoju popularnost i tu svoju lepotu i tu dobru glumačku energiju negde zaštitiš i kako se nosiš i sa onim, a sigurna sam da ima i nekih nepristojnih i ponuda i komentara i priča u muško-ženskom smislu? Pa ono što volim da naglasim je to, ja sam odrasla u jednoj umetničkoj porodici. Moj tata je glumac, mama mi je solista baleta. I otkad ja znam za sebe, mi smo bili u novinama. Onda, zato valjda meni, koja sam dete iz umetničke porodice, se nije činilo ni malo neobičnim to što sada ja dajem intervjue. To je prirodan tok mog odrastanja i života u jednoj takvoj porodici. Ja nisam imala ono nešto što sam primećivala kod nekih mojih koleginica koje onog trenutka kada počnu da intervjue pomisle da, čim počnu sa intervjue, one pomisle da su mnogo važne i malo se dekoncentrišu sa glavne ako tako svoje, mogu sa da. Svog glavnog puta. Pa ne, nego malo. Možda ta slava ponese, da, svakako ponese. Da, sad meni to nije moglo da se dogodi zato što sam ja od malena istrenirana. Tako da je to nešto sasvim prirodno. Deo jer sam rasla u sto. Da, rasla sam u sto. I zato sam se ja uvek ponašala pristojno, prizemno, kulturno i nikad egocentrično i uobraženo. Znači, taj deo mene nije postojao. Ja to nisam imala kao deo mog bića zato što sam poznata. Nisam za. I to je ono što je, muški? I to je ono što je, znači da vam odgovorim na to pitanje, namjerno sam napravila ovaj uvod. I to je ono što ja mislim je moja prednost, takvo ponašanje. Jer je svako drugo ponašanje izopačeno, malo je onako foliransko, tako da je, se to je, izrazi mislim da i moderno. Publika prepozna. I to svi prepoznaju. E sad, šta je sa Šta je sa tim ponudom? Sigurna sam da je toga bilo, jel? Pa ne znam koja vrsta neko, ponuda. Da te neko negde i poslovno ponudio nešto zarad tvog izgleda. Da si ti osjetila da je to bilo u prvom planu. Ovako, ili, da vam kažem naravno, samo nešto. Ja ne mislim da to što neko misli da lepo izgledate, da je to nešto što je problem. Ne, to je kompliment. Dobro. Znači, ja mogu samo da kažem hvala na komplimentu. Moramo da budemo iskreni, ne možemo da budemo lažni. Lepo je kada neko misli da je jedna žena lepa. Ja stvarno ne vidim ništa loše u tome. Ako se pređe zaista taj ne negdje prag u dvaranje, a da li će se preći prag? Znate kako? Muškarac vrlo dobro zna sa kim ima posla i sa kim razgovara. Neko može o meni da ima predrasudu zato što sam obukla kratku suknju. Ja volim mini suknju da oblačim, zaista. Nemam ništa protiv nje. Ali onog trenutka kada ja progovorim, taj muškarac vrlo dobro zna ko sam ja. I u ostalom ljudi mene
i znaju iz javnih nastupa sa televizije, iz serija. Sad ne možemo da gledamo, u seriji sam ja neki drugi lik, nisam to ja. Ali oni vrlo dobro znaju sa kim imaju posla. Ja neprijatne situacije nisam imala. Možda sam ih imala, ali naravno raznovrsni ljudi su mi se udvarali. Ali niko nije prelazio granicu. Ja ne kažem, nemojte sad da budem pogrešno shvaćena, vrlo biram reči kada pričam o ovoj temi. Svako živi svoj život i svako se ponaša u određenoj situaciji na svoj način i svako ima pravo na svoj način i ne mora svako da bude jednako vešt u tim Absolutno. Situacijama. Ne Slažim mora. Tako. Ja sam možda vešta. Nikad mi se nije dogodila neka neprijatnost koja je u meni izazivala neku vrstu, baš da kažem, ružnog sećanja. Zaista mi se nije. Možda nešto nisam nekad dobila zbog toga što nisam pristala na neko udvaranje. Možda, ne znam, ne znam. Ali ja ali vrlo, nisi dozvolila ali ja da vrlo se znam, ali ja vrlo znam kako se razgovara sa nekim da bi taj neko imao poštovanje prema vama, i to muškarci vrlo osjećaju, bar oni s kojima sam ja do sad imala kontakata u životu. To je jedna stvar. Druga stvar, nekako umem da, ne mogu da kažem da napravim granicu, ali umem tu priču tako da postavim da pređemo na neki prijateljski nivo. Dobro, to je postavljanje granice svakako. Kaži mi, u posljednje vreme, posljednjih evo koliko meseci... I da, ono, izvinite što sam htjela da kažem, da ste me pregledali. Isto tako, ako se meni neko dopada, tom nekom će biti jasno da mi se dopada. Vrlo jasno pokažem da mi se dopada. Ne krijem. Zato što mislim da žena mora da bude hrabra. Žena isto mora da bude šmeker. Ja stvarno duboko verujem u to da... je taj šmek deo i muške i muškog karaktera, ali i ženskog karaktera. I ona mora da ima šmeka unutar sebe. Ja uvek pokažem kad mi se neko sviđa. I tom nekom je jasno da mi se sviđa. I vrlo izbegnem kad mi se neko ne sviđa. I tom nekom je isto tako jasno da mi se ne sviđa. Šta će on sa tim, ja ne znam. Ali nisam neprijatna. Nisam, zato što to što je neko pokazao određenu naklonost, ništa mi ružno nije uradio. Naravno, osim ako to ne pređe neku vulgarnost. Osim, ali nisam imala zaista takve situacije. Da li je teško negde pronaći pravi put kada se baviš umetnošću ili kada si tako, da kažem, emotivne, nežne prirode? Da li je to u ovom današnjem svetu je teže nego što je bilo nekada? S obzirom da potičeš iz porodice umetnika, je li tako? I oni su živjeli neko svoje vreme, žive i sada, je li tako? Ali na jedne drugačije načine. Da li postoji razlika između te neke borbe za sopstvenu ličnost, za sopstvenu ženstvenost danas i nekada? Kako to možeš da uporediš? Da, šta je ovo od savremeno doba, šta je donelo ženi? Pa ja sam verovatno žena nekada. Da, po svim ovim stavovima. Verovatno jako pominješ porodicu i veliki uticaj tog vaspitanja. Jeste, i to ume, je nešto što to ponekad te vodi, ume da zakomplikuje život. Da. Kako se ti nosiš onda sa tim nekim svojim veoma, da kažem, evo iz ovog ugla, čudnim nekim stavovima s obzirom da živiš u ovom vremenu, a imaš opet te neke tradicionalne elemente, jel tako, razmišljanja i evo i o seksu i o partnerima i uopšte o ženstvenosti i o tim nekim stvarima. Kako to uklapaš sad, tu različitost koju pomiruješ te dve strane negdje? Pa nezgodno je to. To je dobro pitanje zato što jeste nezgodno. Jer živimo u jednom vremenu koje je potpuno drugačije. Ovdje sve nekako... Ljudi toliko toga o sebi kažu na jednoj bezazlenoj kafi da ja ne znam šta onda ostane u srcu tog čoveka kada on ode kući, onako o čemu on sam sa sobom razmišlja ako je već toliko toga stavio na sto u jednom restoranu tokom jednog ručka sa nekim. I često se dešava da, baš ostanem zatečena, da ljudi koje ne znam dovoljno dobro, koji mene ne znaju dovoljno dobro, isto tako kažu nešto preko mere. Da. Misliš li da je to sad hendikep ovog doba? A onda jednom kada sam pričala s jednom prijateljicom, nešto smo komentarisali, ja sam rekla, ali ja ne razumem kako je ta osoba mogla tako nešto da uradi. Evo, ja zaista to nikada ne bih uradila. A ona je meni tada rekla rečenicu: Iva,
dosta toga što ti nikada ne bi uradila, ljudi bi itekako uradili. Mm-hmm. Tako je, tako je. Svi smo negde nosimo sa sobom, ali opet nam je negde zadatak da budemo, da se prilagodimo vremenu u kom živimo i da neke vrednosti opet sačuvamo. To je sad taj balans koji treba napraviti. I evo sad za sam kraj, ja sam naravno želela mnogo više da dobijem iz ove druge zone te neke seksualnosti. Ali ja se nisam dala. Jeste, dobro. To je da, za sve nas o svakoj temi, svaka tema može da nas inicira da malo više razmišljamo o svojim nekim stavovima. Mm-hmm. I mislim da je i ovo bila prilika također da i ti, ja i ti naravno razmišljamo o tome kakvi su naši stavovi prema seksualnosti i ispoljavanju, pričanju o seksu. Ja moram da vam kažem nešto. Moram da vam kažem. Pričanje o tome mm-hmm. dovodi do toga da je vulgarno postalo normalno. Mm-hmm. Nažalost. Mm-hmm. Ja možda jesam neko ko je neka žena iz nekog drugog vremena, a ne iz ovog, očigledno. Zato što o tome ne pričam i zato što se ne poveravam nikad nikome kada govorimo o toj vrsti intime. Ali drago mi je što sam takva. Sve drugo je preterano, nedovoljno pristojno. Postaje onda, gde je onda tajna u čoveku? Mm. Koju onda tajnu sa sobom nosi žena, ako će o svemu pa i o tome tek tako da priča? Mora nešto da ostane, mora o nečemu da se ne priča. Mora o nečemu i da se ćuti. Ne može sve da se kaže, ne može sve da se pokaže, ne može sve da bude toliko razgolićeno. Ne može, jer ne treba da bude. Ok, to je zaista onako baš jasan stav prema ovoj temi. I ono što sam opet htjela za kraj da te pitam zapravo, kako si se ti osjećala ovde sa mnom u ovoj emisiji? Pa dopada mi se to što su pitanja neobična, mm-hmm. što nisu ona očekivana. Tako je. A ja volim kad su pitanja takva, zato što onda čovjek mora malo da porazmisli. Mm-hmm. Da li ti je bilo prijatno, osim o seksu, da pričamo o ovoj temi? A dobro, izbjegla sam to pitanje. Da. I to sam onako kao virtuoz. Dobro, za neki sljedeći put možda će biti drugačije kad, jel tako, prođe neko vreme. Neće biti drugačije, sigurno. Ja o tome ne pričam i tačka. Neće biti drugačije. Dobro, rekla si da nosi zrelost promjene prema stavu. Stavovima, možda se i tu ali ne, to ne bi bilo, to bi bilo neukusno. Ja moram mm-hmm. da vam kažem, to je jednostavno deo moje ličnosti, deo mm-hmm. mog osnovnog vaspitanja. O tome mm-hmm. se ne priča. Okay. Jedna dama o tome ne priča nikad nikome, osim mm-hmm. kada deli najnežniji, najlepši trenutak sa svojim muškarcem. I jedini čovjek koji o tome nešto treba da zna mm-hmm. je taj njen muškarac i da osjeti. Mm-hmm. Dobro, poštujemo tvoju privatnost. S druge strane, moj neki stav jeste da o svemu može da se priča, naravno na pristojan način. Tako da i ovo je bila... To je vaša profesionalna deformacija. O svemu može i o najtežim stvarima da se priča na jedan pogodan način, ali svakako svima nama ostaje razgovor kao jedan vid ljudske, jedinstvene ljudske podrške čovjek čovjeku i mislim da o svakoj temi uvek treba da pričamo onoliko koliko možemo, da prosto se osjetimo dobro kada to pričamo. To je bio i cilj naše emisije, da se osjetimo dobro u onome što govorimo. Hvala puno Ivan na gostovanju i eto, mislim da ćemo se sresti sa nekim drugim temama koje će biti možda malo više prijatne. Hvala i vama. I nadam se da smo negde i moje očekivanja su ispunjena u tom nekom smislu, da je ipak bilo razmene energije i razmene i ne samo pitanja i odgovora, nego upravo prave emocije. Ja isto mislim da jeste. Hvala vam. Ako izgovori iz duše. Hvala. Dragi gledalci, ovo je bila Iva Štrljić u Glasu duše, a mi se vidimo uskoro sa novim temama.